Major Tepić je dokaz da srpski narod nikada neće prestati da bude hrabar, da nikada neće prestati da veruje, da nikada neće prestati da ima pojedince, ljude koji su spremni da se žrtvuju za zajednicu, koji su spremni da se žrtvuju za čitav jedan narod. Od Obilića do Sinđelića, od Tanaska Rajića, preko majora Gavrilovića, preko junaka sa Ljubinog groba, do majora Tepića, pa do heroja sa Košara. Ovaj narod pamti svoje heroje, ovaj narodni heroj, i koliko mi budemo pamtili ovakve heroje, toliko ćemo zaslužiti da i nas jednog dana pamti. Major Milan Tepić i sa njim Stojadin Mirković, 19-godišnji vojnik koji je odbio naređenje da ode, već je ostao sa njim, su dokaz da su Srbi veliki narod i da kao i svi veliki narodi mogu da se pozovu na veće i bolje od sebe. Tako smo nastali, tako trajemo i tako svi veliki narodi traju na velikoj i prevelikoj žrtvi. Nadamo se da ratova neće više biti nikada i Srbija će uvek učiniti sve da živi u miru sa svojim susedima i uvek će se truditi da pomogne miru gde god može i koliko god može, ali nikad neće prestati da pamti svoje heroje.